U ovoj emisiji upoznat ćemo vas s multimedijalnom umetnicom Monikom Sigeti, predstavit ćemo vam jedini francuski restoran u gradu i vidjet ćete internacionalnu izložbu umetničkih zastava. Nalazimo se kod Monike Sigeti, multimedijalne umetnice. Monika, čime se sve ti baviš? Pa, bavim se sa više medija, fotografija, slikanje, kolaži, sve to preplićem. Sve jedno drugom, inspiracija, ne znam, kreće od kolaža ili kreće od fotomontaža, od fotografije, pa onda prerasta u kolaže, iz kolaža u sliku i tako. Čime najviše voliš da se baviš? Poslednje vreme su to kolaže ove godine, ali inače fotografiju kolaža mi je trenutna obsesija. Ranije sam radila slike, sada treba se vratim na to. Pored likovne umetnosti bavim se i modom, dizajniranjem tašni, garderobe. To je sada još samo hobi. Kojim materijalima najviše voliš da se služiš? Papiri, ne znam, celofan u poslednje vreme. Nešto što može da podrži svetlost, znači da se providi, da bude transparentno. I fotografije isto tako tretiram, da svetlost proizvede, trepnje svetlosti određene utice na formu, da se napravi neka maglovita atmosfera. A torbe i haljine? Uvek nešto egzotično, neki, svašta kombinujem, nije sad ne mogu reći koža ili da je krzno, nego baš naprotiv neke tkanine od kojih se ne očekuje. A kakve teme prožimaju tvoje radove? Najviše se može primetiti žena, ali ne samo žena kao žena, nego više kao čitava atmosfera, stanje svesti, duha, preispitivanje emocija i uopšte okruženje, ambijent u kojem se nalazim, to mi je motiv najčešće. Pomenuli smo već da se baviš dizajnom i torbi i haljine, ali postoji mogućnost da neko naručite tvoje modele? Postoji mogućnost, ali bilo bi naravno bolje da postoji neki showroom gde bi ljudi mogli na miru da izabiru već postojeće stvari koje imam. Ili da se to proširi na nešto više, ali trenutno mi nije to sad obsesija, mislim će tamo da se vratim negdje kasnije. Šta inspiriše tvoj rad? Svašta, na primjer časopisi, moda, filmovi, nešto kao, ne znam, Wim Wenders, linčovski ambijent, Aki Kaurismäki ili uopšte, ne znam, Greenwayeva estetika, pa ne znam, muzika, ne pop, ne ovo što se čuje na MTV-u, nego, ne znam, možeš na MySpace iskopati svašta novo, što niko još nije čuo. Tvoja poslednja izložba je bila na Noći muzeja, u Muzeju savremene umetnosti. Da, u Noći muzeja. U okviru je stvari jednog projekta Svetlana Mladenov. Probaj, zapiši ili kako već. I svako je dobio određenu boju i određeni prostor. Ja sam imala crvenu sobu i izložila sam kolaže, ogromne kolaže koji su bili u okviru čitavog prostora, ljudi su mogli da prolaze oko njih, ispred njih, da sednu na sredinu, na tepih, da komuniciraju i bilo je jako dobro zato što sam imala interakciju sa publikom, to mi se jako dopalo. Ljudi su mogli međusobno da komuniciraju, pio se šampanjac, posebno atmosferu je stvarao miris jasmina iz ugla, sobe, ne znam, papire po podu. Uopšte ta interakcija sa publikom mi se jako dopala i mislim da ću raditi više na tome u budućnosti. Jer ranije sam isto imala pozitivno iskustvo na Real Presence-u 2003. godine kada sam sa drugaricom pravila jednu ambientalnu postavku. Tačno napravili smo svoj prostor u uglu muzeja 25. maja. Napravili smo svoj dom koji je potpuno iskreno, bavi se intimnim stanjima i pokušavali smo da prenesemo sve što osjećamo na taj nameštaj. A koja je trenutna aktuelna izložba? Jedna slika stvari putuje po Vojvodini, ne znam kada će se završiti u Novom Sadu, negdje vjerojatno na jesen. To je izložba kao neki projekat vojvođanske umetnosti, slikarstva i stanje slika, stanje uma, se tako zove. A kakvi su tvoji planovi? Mislim da ću nastaviti sa kolažima nešto novo, definitivno i sa fotografijama, sve pomalo, ne mogu konkretno ništa da kažem. Možda kasnije video, kao nešto novo gdje ću probati da se nađem.